jako veliki broj zahteva za odštetu od ujeda pasa u lutalice, nešto što opterećuje ne samo Knjaževačku opštinu i knjaževački budžet, već budžete svih lokalnih samouprava u Srbiji. I mi smo na putu da taj problem počnemo da rešavamo na jedan dobar i vrlo konkretan način, formiranjem privremenog prihvatilišta za pse lutalice, u kome bi psi lutalici imali adekvatan smeštaj, adekvatnu ishranu, gde bi se sterilisali i vraćali na teritorije na kojima su i živeli i boravili. S druge strane, oni psi kojima je potrebna i zdravstvena zaštita bi takođe bili sagledani na način na koji to treba, a određeni broj pasa bi verovatno bio premeštan u trajna prihvatilišta ili u trajne azile. Mislimo da ćemo na taj način da s jedne strane zaštitimo naše građane od ujeda pasa lutalica, s druge strane da i psima lutalicama, da i sa psima lutalicama postupamo na jedan human i evropski način. Ono što moram da napomenem ovom prilikom je da postoji veliki broj zloupotreba od strane naših nesavesnih sugrađana i da je veliki procenat zahteva za odštetu od pasa, zapravo se ne radi o psima lutalicama, nego o psima poznatih vlasnika, ali uz izjave svedoka koji vrlo često daju lažne izjave, dolazimo u ovakve situacije. Ja moram da upozorim naše sugrađane da je sve ovo podložno odgovornosti i onih koji potpisuju izjave kao svedoke, a onih i onih koji podnose takve zahteve. I da može da se desi da neko zbog 30.000 dinara odštete rizikuje da sutradan bude procesuiran i da plati daleko, daleko veću kaznu. U prethodnih 12 meseci ta cifra prevazilazi 10 miliona dinara i potpuno je poražavajući podatak da nas, recimo, odštete od ujeda pasa lutalica koštuju više nego Knjaževačka gimnazija.